recimo, zašto je Vučić organizovao ovo sad ispred predsjedništva i hapšenje ljudi iz službe, Dejana, pa ste, znate gde Dejan Petar Zlatanović ima svoj studij, vi imate kod kuće, a gde on ima? On ima u zgradi borbe, tu gde je Vučelić, puši debelu cigaru i čovek iz službe, tu gde su novosti, gde je Treće oko koja je osnovala kontraobaveštajna vojna služba, mislim ono, još u to doba pukovnika ovoga Stojmenovića, Bogija, koji je vodio grupu 69, pa još ranije. Pa čujete, to je sve prljavština jedna, nema tu jednog poštenog čoveka. Oni hapse svoje ljude. Zašto? Zato što je to najsigurnije. Pa ne sme onda uhapsi neko ko sa stvarno nešto. Jer onda mora da ima sa njegovim gazdama problem. I normalno da je ruski ambasador rekao, ma mi s tim nemamo ništa. Pa nemaju ništa što bi ja hapsi bio, šta bi imali. Mislim, to je potpuno jasno. To su samo razna odelenja kancelarije. E sad, tu i tamo neko se zanese, znaš. Kao ovaj siroti Dejan Petar Zlatanović koji se stvarno zaneo, kome jedino monah Anton je rekao da je služba. A monah Anton je isto služba, tako da on zna kolegu, razumete? To imate na internetu. Prema tome, sve čista prljavština. Jedini interesantan čovek tu je ovaj, kako se zove, Igor Mirović. On je zanimljiv tip, zato što je on pravnik, inače, on nije direktno služba, znači on ne radi za službu, ali služba radi za njega, jer on je bio u Hagu, valjda 10 godina, primao naravno veliki novac, sad je profesor u Prištini, a znate zbog čega je sve ovo, sad da skratim priču, zbog čega se sve dešava, da bi Vučić odbio plan. Meni je lično Šešelj rekao, imam ko mrakovi, ko su ovi svedoci, lično rekao da će Vučić odbiti plan, što je tačno. A znate zašto? Kada Vučić odbije plan, od tog trenutka će se pokazati da je ceo plan potpisan još prošle godine. Referendumom narodnim 16. januara izglasano da se skloni preambula iz Ustava, da 14. član da se pominje Kosovo, sve završeno, čovječ. I to je napravljen referendum na dan ubistva Olivera Ivanovića. To tako da bude, kako bih rekao, simbolično. Jer oni stalno tako rade. Ja sam rekao, 24. marta je počelo bombardovanje 1999. To je rođendan Vojislava Koštunice. 12. marta je ubijen Džinđić, to je rođendan Ratka Mladića. Kada je objavljena rezolucija Informbiroa Staljina protiv Jugoslavije, Tita, na Vidovdan 28. juna. Kad je Milošević otišao u Hag, na Vidovdan 28. juna. Uvek se koriste ti datumi, znate zbog čega su datumi u stvari arhetipske slike naroda, kolektivne, i to budi određene energije. I zato se biraju ti datumi za specijalne događaje. Tako da, hoću da kažem, kad Vučić odbije plan, onda ide ruski mat. Ovo je sve šahiranje, to je sve šahovska plan. Onda ide mata, znate šta je mat. A on je sada u patu, šta god da uradi, on je mat. Ako ne odbije plan, ova, kako se zove, crkva i narod izlazi iz toga da ljudi ruše ga glatko, a hapse ga zbog afera. Zato ne znam, zbog krađe, zbog ovoga, zbog onoga. Tako da, ako, kako bi rekao, prihvati plan javno. Međutim, on će pokušati nešto drugo. On će pokušati da javno odbije plan, jer ga je već realno prihvatio. To će se otkriti i tog trenutka on je u stvari čovek koji je izigrao Ustav, izigrao narod, izigrao sve. I tako da vrlo brzo je to razrešenje. Saturn ulazi u ribe, on je 5. mart, inače Vučić, rođendan njegov je 5. marta, tako da sad u martu će to da se razreši. Tu negde oko martovskih ida, oko 15. marta. To sad govorim, mislim, iz astrološke pozicije, ali sve se slaže tu. Tako da hoću da kažem, ovo je sve toliko pokvarano. Jedini izlaz koji ja vidim, to je Kraljevina Srbije. To je ovo što nudi engleska kruna Rusima. Rusi nemaju ništa protiv, jedino traže autonomiju Vojvodine u okviru Kraljevine, znači bez Kosova, ali autonomija Vojvodine zašto? Pa zato što obećali Mađarima Vojvodinu. Tu je vic. Pa mi sad, to nije tako prosto, ali će imati autonomiju. Vojvodina već ima kancelariju u Briselu. Ne idu svi poslovi Vojvodine preko srpske vlade, to je pod 1. I pod 2 ima pozivni broj. Prema tome, ne znam šta još treba reći. Tako da cijela stvar se odvija direktno, detaljno prema apendiksu, znači dodatnom dogovoru u vezi Srbije u odnosu na Malteški memorandum. Malteški memorandum je ostavio Srbiju otvoren. O tome se radi. Tako da mi imamo neke šanse, ali te šanse ne idu ni u pravcu Rusa ni Amerike, nego idu samo u pravcu u stvari engleske ponude da to bude kruna. A sad ću vam reći i numerološki na drugi način zašto je to jedna ponuda prvo za nas dobra, jer to je smirenje situacije i tog trenutka sve postaje jasno. Znamo gde nam je teritorija, imaćemo međunarodno priznatu teritoriju. Ukoliko se to što ranije desi, utoliko će Vojvodina čvršće ostati u sastavu Srbije. Ako se pusti ova situacija da Srbija nema međunarodno garantovane granice, rastavljaće se deo po deo. Pa će Zukorlić, mladi Zukorlić, da traži i on zajednicu opštine. Mislim, to treba preseći pod hitno, ali to ne može Vučić da uradi, jer Vučićeva sudbina je na međunarodnom, da kažem, na Međunarodnom sudu pravde, gde će reći pa on zaista jeste za Evropu, ali će naš ovde, pošto mi nismo deo Evrope, naš domaći sud njega ocrniti, a to imate na internetu, svaki dan neko kaže da on veleizdajnik. A čega je on veleizdajnik? Mislim, je li on dao Kosovo? Nije. Nije Vučić dao, to Gorbačov potpisao ime Sovjetskog saveza. Drugo, ko je potpisao i konvertirao u Briselu još prošle godine u februar? Prvo, ko je ratifikovao uopšte promenu ustava? Pa Dačić, on je bio predsednik Skupštine. Pa ko je onda potpisao po tom, govorimo o januaru, februaru prošle godine, ko je to sad sve potpisao i konvertirao? Pa Ana Brnabić, jer predsednik Republike i ne potpisuje takve stvari, nego predsednica vlade. Koja je šta? Koja je Hrvatica? Pa sad ne možemo da krivimo mi Hrvaticu što je izdala Srbiju, to malo blesavo. Razumete šta govorim? Tako da cela stvar je nameštena genijalno, da prost čovek, mislim prost u smislu normalan čovek, ne može uopšte da dosanja takvu situaciju i ljudi su prestali da učestvuju uopšte u politici. Ne možda skupite nigde niko. Pa evo služba, koliko je naprezanje bilo sad za ovo ispred predsedništva. Pa jedva su nešto skupili ljudi. Ovaj Zlatanović, ko potpiše njega, ubiše. To sve predstava, čoveče. Jedini pošteni ljudi su ovi s Kosova. Marko i Rakšić, ovi, mislim, pošteni u smislu, oni nemaju izlaz. Njih nije niko hapsio. Niko nije mi ništa. Ne, pa što, pa zašto? Ma samo naše ljude da napravimo šou. E sad,